Radovi na objektu dnevnog boravka dece sa smetnjama u razvoju i invaliditetom su u toku, a pri njihovom obilasku od članice opštinskog veća Danijela Ilić saznajemo u kojoj su fazi. Negde smo već na kraju samih tih radova gde videli ste sami da je fasada gotova, ali ono što smo imali negde želju jeste da ulepšamo sam ulazak u ceo ovaj objekat, a to je upravo ova amforkapija, negde u namjeri da ceo taj prostor ulepšamo i da ga otvorimo, da sam bude veseliji za tu decu kada budu dolazila. Mi smo pozvali studio projekta Art iz Novog Sada i oni su nam zaista izašli u susret i pomogli i sa svojim idejama i sa kompletnom ovom organizacijom i svim tim čim im dugujemo, eto, jednu veliku zahvalnost na tome. Ja se nadam da će ovo prvenstveno se dopadne toj deci jer je to njima zaista i svakako namenjeno. Ono što sledi u nekom eto narednom periodu jeste senzorna soba koje smo raspisali javnu nabavku i gde očekujemo u nekom narednom periodu da će to biti sve ugrađeno u ove dve prostorije koje smo namenili za tu sobu. I od festivala, to jest koncerta koji je bio organizovan u proteklom mesecu, novac koji se prikupi od ulaznica biće namenjen za kupovinu kompletnog nameštaja za kancelarije i za ceo prostor unutra. Pored svojih praktičnih primjena, objekat u kojem će deca boraviti potrebno je adekvatno dekorisati kako bi deci bilo pruženo prijatno okruženje. Momci iz projekta Art studija vredno rade upravo na tome, a kako su došli do ovakve ideje saznajemo u razgovoru sa jednim od članova ovog novosadskog studija. Ovaka ideja nastaje uz dogovor. Znači uz dogovor polazna tačka je bila da se napravi prijatan prostor, da se ukloni ona turobnost samog haustora i onda uz neke sugestije mog prijatelja Marka, neke moje ideje, Danijeline ideje, došli smo do neke ideje koju treba da sprovedemo u delu i sprovodimo, evo, kao što vidite ovdje. A koliko dugo ovo radite i kada planirate da bude završeno? Pa radimo već nekih sigurno desetak dana i ja se nadam iskreno za jedno, dva, tri dana da ćemo privesti kraju, finiširati ovaj projekat. U opštini Vrbas živi 218 osoba, dece i omladine sa invaliditetom. Kako bi se smanjio rizik od njihovog izdvajanja iz bioloških porodica, lokalna samouprava je obezbedila adekvatan prostor za njihov svakodnevni boravak, u kojem imaju podršku specijalizovanih službi.